Turečko? Ja sam. Esselamu alaikum. Rekli selam, merhaba. Merhaba i tebi. Šta radiš? Evo, ti Miđurečko? Ti kako si? Evo, dobro, vola. Kako su kući? Miđureć, dobro su svi. Vi što radite, kako su tvoji? Boga mi, pa zdravo smo, hvala Bogu. Aha. Miđurečko? Hajde bujrum. Tada da te pitam jedno pitanje, Bogo ti oprosti. Hajde bujrum. A ovamo, kako se mogu znaš sahat kako se otkačinje sahat na divlju, znaš strujumer A ko je to? Irfan ovde. Ko je Irfan? I Brof. Ko je Kibri Irfan? Što drži Harlem na magistralu, znaš? Ha? Što drži Alem na magistralu. Ne znam ja to. Što pitaš ti to mene? Pa jok, nego ova ti znaš to što znam ja, tako mi rekoše. A ko ti je to rekao? A? Jebem li ti ženu u pizdu? A jebem li ti i majku i sve ti jebem živo? A? Jebaću ti ženu pičku što to otkećinješ ljudima struju, te naplaćuješ smradu, ženi ti ga nabijem u udicu. Majku ti, sve ti jebem i mrtvi živo ti jebem. Jebaću ti dije. Izađi majku ti jebem. A gdje ti pičko je, a da kome jebem ti ženu? Ah, jebem ti familiju. A gdje ti to jebem te usta stara? A da izađi jebem ti majku. Hajde vas jebem me tu jebem ti dijete. A gdje si majki ti ga nabijem da kujem piču mozak. Pičku. A gdje si jebem ti, pleme ti jebem. O jebaću ti popušiš ženu. I kurac. Sluša. Jebaću ti. Izađi ko imaš majku ti jebem tu bijem ko pašć odmah. Kome jebem ti ženu? Tebe jebem ti, sve ti jebem u kuću ti imaš. Sluša, dijete ti jebem od godinu, od kilo. A da jebem ti, sve ti jebem ti imaš. Maš ti prdu od kice. Ah, jebem ti, onu majku i tebi tome do tebe. Pičko stara, hajde izađi jebem ispred tvoje kuće. Ispred moje kuće? Jesam, hajde ženu. Čekaj majku ti jebem na živu. Stani, ne mogu. Čekaj, za 10 minuta me ti jebem majku. Stani jebem ti ženu. Eto me tu za 10. Zađi mamu ti jebem tu pred kuću, zađi. Sluša. Čekaj me tu. Hajde ko imaš blicu, zađi tu. Sluša. Ah, mamu ti jebem. Eto me tu za 10 minuta ispred tvoje kuće, blica ću ti s koljima. Pa hajde majku ti jebem i zađi ko imaš blicu. U policiju te prijavljujem, ja smradu stari. Mrš jebem ti, jebo ti vučak veletov majku. Kradeš struju, pičko stari. Jebem ti, pleme ti jebem. Jebem li ti hanumu. Jebem ti, sve u kuću što imaš. I svoj ti jebem, plus. Jebem li ti pleme. Sve ti jebem u kuću što imaš i to svoj ti što imaš, sve ti jebem. Pojedeš mi kurac. Popušiš mi kurac i golim te jebem. Jaja. Jebem ti, mamicu ti jebem. Eve. Jebo ti pleneto vučak majku. Dignut ću ti noćas kuću u vas. Jebo ti ženu. Jebo ti